Hehe, gde ste bre drugari? Započinjemo ovaj uvod sa nečim novim, koja je bio ono pažljiv, mogao je da primeti da učestvujem ovde u ovom chatu. Dobri chat roomovi, možete da ih koristite za sve i svašta, da pravite party, da kao ja u ovom slučaju pitate koje kakve predikšene stavio za Boston Major. I uz to da slušamo preview music od Deadmau5 Dieback Music Packa. Bilo bi lepo kad bi ovo mogli da slušamo dok smo u celom meniju, međutim kad se završi preview, onda se ovo vrati na defaultnu muziku, tako da moramo ovo malo da smanjim pre nego što nastavimo. Inače možemo da nastavimo u vidu treasure openinga, jer je upravo stigo novi treasure. Samo da pogledamo gde se to nalazi. Treasures and Charms, evo ga. Nažalost, sad pa nema nikakva muzika u pozadini. Evo je, tek sad kreće. Koliko je zbagovano ovo sa muziku. Mislim da su se update-ovi to sjebali. Znači, trebali bi da ubacim mnogo bolje ove pozadinske melodije, a ne samo ovo jedno isto da ide. Čak i nema ni ona stara, brate, iz Dota 2 jedan klijent, nego... Imam ja valjda neki music pack, sad ćemo to da rešimo. Ne mogu zvu muziku da otvaram chest, brad. Ovo je mnogo bolje, ja mislim. Ceo preview je odrađen uz ovu malo bolju muziku i idemo na opening. Žmurim. Vidit ćemo koji ćemo set da izvučemo. Mislim da nije ništa spektakularno. Invoker set. Oh shit man. Oh fuck, unbundlovali smo ga već. Htio sam da vidim kako izgleda infuzovano. Ovdje ima bug kad dobijate set, ukoliko kliknete na infused button, on ga unpackuje odmah. Vidjeli ste to već sa Slarkom kad sam uradio, ali nema veze. Evo ga, tek sad možda vidimo infused, međutim nemam infuser, ali ovo je baš cool i plus ovaj set ima dodatne forge spirite. Evo ih. Znači ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 itema za njega.
cool. Znači, nismo mogli bolji drop da dobijemo u početku. Ajmo da skoknemo ponovo na music pack, da stavimo nešto dramatično. Oh, nećemo ovo. Idemo default. To je bre to. To je ta muzika za uvod. Tako je, nek bruje to u pozadini. I ajmo da ekvipujemo Sedge Invokera prvo. Pre nego što krenemo na nešto novo bitno, to ćemo da uradimo posle. Niko nije stavio predikcije ovde. To čekam da im da li će napiše neko. Uporedo pratim i chat. Zbog toga sam onako pustio na početku klipa da se udubite i vi u to. Tako da pratimo ovo. I ajmo na Hero Customize. I dalje nema opcija ovde Customize Hero kad kliknete. Tako da moramo idemo na Item Details. Tu nam pokaže samo preview za headpiece. Fuck. Preview full set. Znači ne može čak ni odavde da se... Evo ga, tek sad možemo da customiziramo. Dosta izbagovano. Mislim da mi se ne sviđa baš ovo. I to što ima samo jedan steel, man. Inače, scroll se equip ovo set, tako da ne mogu baš da vidim šta je tu promenjeno u odnosu na ono što ja koristim defaultno. Ja koristim ovaj cape. Iznutra nema nikakve teksture, ali ovaj drugi ima. Nije loše. Nekako deluje kao neki vampirski set, bar meni. E, ovo sam teo da vidim, Forge Spirit. Kao Ancient Apparition model. Rekao bi preslikan, samo što je ovaj vatren. Možda je ovo neki teaser i nagovešte za nekog novog heroja. Ko zna? Ko zna šta nas očeka u ovom novom patchu koji treba da bude za nekih desetak dana. Fino. Ajmo dalje. U pozadini dok ja ovo snijam, skidam igricu koja je trenutno na Steamu na, kako da kažem, free-e. Znači, narednih 3 dana možda igrate. Paladins, ja mislim da se zove. I sad je baš skidan, zauzima gigabajt, tako da ću i to da probam za vikend, da vidimo čemu se tu radi. I idemo sad na Battle Pass, pa na Compendium. Objavljene su grupe za Major, samo ne znam gde je to. Predikcije. I ovo ćemo možda da modifikujemo malo, jer ima još jedan dan i 14 sati, vidio sam već da je ovaj klip dosta pregleda privukao na YouTube-u i da mnogo malo ljudi ostavlja svoje mišljenje o tome. Gubi se polako i game koordinator. Volio bih da više učestvujete u tim predikcijama, znači da što više ljudi napiše, brate, koji heroj misle da će da bude najpikovaniji i recimo tim koji će da pobedi i tome slično, da bi se stvorila neka generalna slika o tome, brate. Uopšte ne mora da znači da je ovo što sam stavio da je to 100% tačno, niti je to moguće da se uradi. Ovo je samo predikcija. I što više ljudi predvidi, veće su šanse da se nađe nešto što će vjerovatno da bude tačno. A u proseku, svi koji rade ove predikcije, pa čak i Merlini, i Purge, i ovi ostali casteri kao Toby, Van i ostali, dobijaju po 2000 poena odavde. 3. Možda neko ko je baš ono dobio i na sreću poen i ostalo pređe 4-5 hiljade poena odavde. Na Reddit sam gledao. Mislim da je 6 hiljade maksimalan broj poena, a možda su svoji oko 20. Ali gde je ono, čekajmo, Boston Major Bracket Predictions. Ovo se otvara za 3 sata. Znači to i dalje ne može da se radi. Sinoć je bila i nova epizoda True Sight, dosta dobra, predlažem da pogledate ako niste. Imate je u Dota 2 Steam library-u. Mislio sam da ćemo moći vidimo grupe ovde negde, ali ne možemo.
Boston Major. What the fuck, zbog čega mi je ovo izašlo, bret? Watch earlier matches in browser. I imamo samo treasure ovdje da vidimo, nema ni jedna druga vest. Čak ni grupe. A i zašto su grupe? Ne mogu da vidimo odavde nikako meno. Možda u store. Ne, ovdje samo ima ono što se prodaje, brate. Nema vesti, nema ništa uživo. Ne znam što i to ne ubace. Radit ćemo jednu anketu, vidimo da li će neko da učestvuje, a već su gore rekli par njih da, nego to se ne vidi, prošle taj chat, ovo i ne pamtim mnogo dugu istoriju chata, rekli su da će da pobedi EG ili Winx. Ajde pitamo Reddit, ovo je oficijalan kanal za Reddit. Bumpujemo post. Već imamo jedan odgovor, Virtus Pro. To je možda i najbitniji prediction da se uradi, jer on donosi najviše poena, a ne da idete za ove sitne. Trebali bi na Fantasy Challenge da stave ovde, recimo, group stage, da se vidi ko s kim igra. Na taj način mnogo lakše možda izaberete ove igrače. Kako vidimo, ovo mi je giftovao malo pre Strong, jer je Strong dobio set za Svena. I dalje imamo ovaj za Devourera. Ajde i to giftujemo nekom dok snimam, da vidite da i to radim. Ko li odavde spamuje Devourera najviše? Bojan znam da igra mid. I vjerovatno igra i ovog. Ću baš da proverim kod njega. On stigao do 4200 MR skoro. Ne igra Devourer. Možda i za to ne može da podigne MMR. Sve igra Kunku i još nešto. Pije, dosta spamuje. Ok, njemu ću dano Devourera da bi mogo da podigne sebi MMR. Jer stvarno je ovo dobar set i pogotovo za nekog ko je dobar na mid. Tako da mislim da će Bojan 95, inače moj saigrač s kojim sam osvojio dva battle kupa prošlog leta, to jest ovog. Eto, znači, good luck and have fun, man. I Strong je malo pre, znači, dobio za Svena, tako da i on je isto moj drugi saigrač s kojim sam osvojio dva battle kupa i gift je delivered. Vidjet ćemo da li će se Bojanu sviđati. I ovaj Viverov će da bude tradable tek za dve nedelje, holy fuck. Tako da mogu i to da dam nekom jer Vivera ne igram i imam već setove za njega.
Taman treba da stigne i onaj Immortal što je donirao neko, to sam malo pre video za 4-5 dana. Tako da i to ćemo da prosledimo dalje. Kad bude stiglo. Ali još ne mogu da verujem da smo dobili za Invokera set. Šta kaže ovdje u ovom loru? U ranim danima koji su pratili njegovo bekstvo od akademije pre nego što je preuzeo titulu Invokera, mladi mage je hteo da testira svoj rastući skill svim raspoloživim sredstvima, znači na svaki mogući način. Kao mnogi drugi mladi talenti koji su goreli za avanturom, nije prošlo mnogo vremena pre nego što se javio pozivu rata. Dobar lore, a Forge Spiriti nemaju neki poseban lore, to isto gledam. Da nemaju još neki treasure da otvorimo, nemamo. Znači ovaj treasure je stvarno bio haos, najbolji do sada.